Здравствуйте, свима люди, добродошли у новую эпизоду. Данас ćemo играть FNAF или Five Nights at Freddy's 3. Yay! То есть нам Софья HD. Иначе ovo je demo verzija, pošto ne možemo da instaliramo pravo. Иначе друга ночи не премост. Tako da idemo drugu noć. Tijek. Izvinite, zezuju nas dole. Mi idemo u novi game. Možda te ideš tu. Ne, ujak je zajebava, bre. Ujak je zajebava. 2-1-2-1-4-8-7. Ljudi, vidimo se nakon kratke pauzice. Ljudi, evo, nastavljamo. Krećemo u novi game. Znači, bilo je 12 sati. Mada u prvoj noći se neće ništa dešavati, džaba ja da vas... smaram! Kao ovaj debilizam. Ovde imamo Freddy... Šta je ono? Šta je... Ne mogu da ne... Ljudi, znači, par puta mi je iskočio. Foxy? Sorry. Koji se ovo tu nalazi? Mogu da mute majka? Ja da sam u stvarnom svijetu, ja bih ga bacio u ovu ovde kantu za smeć. Da mogu da mutam ovaj kal, da ga ugasim više. Koliko je debila. Druga noć će biti veoma zahtevna. Ljudi, tako da... treba da preživimo manje od... minuta. Deveta kamera, osma kamera, peta, sedma, šesta. Ja vidite, ljudi, ovu tu malu ventilaciju koja izlazi, evo ovde sa 12. i 11. kamere, iz ove ovde ventilacije ide preko 11. kamere i sve ide na dole, dok ne bude ovde skretanje, pa ovamo, znači ono dođe do ovde, tu dođe tu ventilacije. 13 kamera izlazi ovde. 14. i 15. se sklapaju. Tehnički može i samo 14. Evo ovde će da izađe, kao što ste. A mi smo legalno preživjeli tu retardiranu noć, ako mogu da kažem. Izvinite ljudi što će ovaj video biti kratak. A nemam toliko vremena. Iako je raspust, nemam mnogo vremena, ali radim sa ocem i majkom ramove. A mi radimo isto i još jedan retardiran challenge. Imaćemo samo jedan pokušaj da pređemo drugu noć. Koju je nemoguće pređemo. Mute call.
Evo ga mali. Pička. What the flip? Ok, nismo. To mi reci, baby. Hoću da ga staram ovde da izlaza. Evo ga ovde. Gde si bre pobeko ću prijedno? Gde je ovaj? Evo ga bre! Chimera system. Sad to moram da rebootam. Ne vega. Gde je ovaj? Ventilacija, okej, ekstra. Beži! Šta sam vam rekao, ljudi? Vidite kako igra profesionalac. Šta sad? Play audio. Gde je? Mogu sam ljudi da pretpostavim. Ja mogu ovako do četiri. Da ga buljim. Izvinite, do šest. Ali to je nemoguće. Ja što imate balon boja koji vam je dosadan ko... Čika kad traži picu. Znao sam. Da, ljudi. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ćao!